Uđi za jedan trenutak u sebe. Budi u miru. Oseti. Spusti noge na pod. Oseti dodirni pod. Udahni duboko kroz nos. Dok izdišeš kroz usta, zatvori oči. Oseti mir. Budi za jedan trenutak u sebe. Koncentriši se. Seti se trenutka tvog života da je sve bilo bezbrižno, mirno i sigurno. Gde nisu bile brige, sikeracije za hranu, odeću i materijalno. Da je svega bilo dovoljno. Priseti se. Uđi u taj trenutak i oseti ga. Seti se kako je bilo lepo, bezbrižno, bez briga. Gde nije bilo, odakle ću, kako ću i šta ću. Oseti to stanje. Gde sve bilo, u punoći, bezbrižno, sigurno. Priseti se i seti se tog momenta iz tvog života. Gde nije postojalo oskudica, gde nisu postojale misli, nema dovoljno kako ću i šta ću. Oseti. Priseti se. Gde nije postojao materializam, gde nije bila dominacija materializmusa jaka. Priseti se. Oseti. Budi deo tog sećanja. Oseti. Gde je bilo stanje, imam više nego dovoljno. Imam više nego što mi je potrebno. Svega ima u izobilju, u punoći. Svega ima dovoljno, kao i vazduha, što ima dovoljno u punoći. Da imaš osjećaj, ja sam više nego dovoljno. Ja imam više nego dovoljno. Oseti taj osjećaj u predjelu tvog srca, udahni sada duboko i prizdisaj ju, otvori tvoje srce i oseti. Moje srce je širom otvoreno. Kao pupoljak koji je procvetao, kao cvet. Oseti osjećaj i otvoreno srce. Znam zašto sam ovde. Ja sam jedno biće svetlosti sa otvorenog srca bez ikakvih briga o egzistenciji otvorenog srca. Puno ljubavi, kako ćeš da uspeš? Ti znaš istinu da uvek uspeš. Pitaj se, kako mogu ovaj osjećaj da podelim, da prosledim? Kako mogu svoje talente da upotrebim? Kako mogu moju punoću da zračim iz sebe? Stavi ova pitanja da malo deluju na tebi, da deluju u tebi, dok trebaš svoje dnevne obaveze da ispunjavaš. Ustaneš, noge na patos, kreneš, u kupatilo istuširaš se i onda krećeš svojim dnevnim obavezama. Ali sve dok to radiš, sebi postavljaš jedno drugo pitanje. Bez brige, bezbrižno, kako ćeš sad to da uspeš, kako ćeš to da ostvariš, o punoći, o bogatstvu, kako ću, odakle ću, šta ću. Zamisli, pretpostavi, oseti, bez pohlepe, svega ima dovoljno, više nego dovoljno. Bez brige, u miru, u sigurnosti.
sve to radi sa mislima kako mogu da dam, kako to mogu da podelim, kako mogu tu punoću da podelim. Posmatraj šta radiš dok si u svojim dnevnim obavezama. Šta radiš? Možda ćeš sad nekom koga prvo sretneš na ulici da pošalješ osmeh, blagoslov, ohrabrenje, možda osetila ili osetio da možda je neko imao težak dan, ne raspolože. Sve iz neznanja. Jel to bit će ne zna bolje? Ono nije svesno, kao ti što jesi, da je i ono svetlosno biće, puno ljubavi, otvorenog srca ovdje, da živi u bogatstvu, u punoći, u imućnosti. Ohrabruješ ga, osmeh i podeli s njime sreću i radost. Kako? Podsjeti ga da je sve lako tvojim zračenjem, da i on ili ono može sve što želi i hoće. Pitaj se kako mogu da podarim, kako mogu da darujem, kako mogu da budem kavaljer svemira. Ne zaboravi da svemir je uteljen u tvoje telo. Zašto? Da bi kroz tebe mogao da deli, da daje, da šalje. Oseti. Seti se da svemir, univerzum, tvorac, voli prisutnost, prezenc. Znači da budeš ono što jesi. Zašto? Jer ti si provodnik. On, svemir, se kroz tebe ispoljava. Zato jeste utelovljen u tebi. Svemir, tvorac, voli imućne, bogate i ljude koji su u punoći, koji su spremni da daju, da dele. Jer samo kroz takva bića se on ostvaruje, ispoljava. Tako se ostvaruje. Samo na taj način može u materijalnom svijetu da postoji, da se osjeti kroz bića koja su spremna da na isti princip kao što svemir i tvorac neprestano daju. Shvati da si ti jedan kanal kroz koga sve to protiče. Kao što i priroda nesebično daje. Jedino tako kroz materijalne bića u materijalnom telu može svemir da se ostvari. A to momentalno materijalno biće si ti sada i ovdje. Produžena ruka svemira, produžena ruka tvorca. Osjeti. Usmeri tvoj fokus da svakodnevno ljudi koji ti priđu, koje sretneš, da ih blagosloviš. Da im želiš sreću, ljubav, zdravlje, radost. Samim time si deo prirode, deo svemira, jer daješ. Osmeh, daj im osmeh. Misli o njima pozitivno. Jer kad misliš o drugima pozitivno, dopreće i do njih. Misli u rastu, u razvoju, u ljubavi, sreći, zdravlju, radost. Shvati da si ti ta ljubav, a ljubav je, nije šta mogu da dobijem, nego šta mogu da dam, šta mogu da podelim. Kao nekad, kad smo bili mali, šta mogu da podelim? Šta mogu da dam? Kao što je priroda nesebično daje, kao što sunce
nesebično zrači i daje svoje zrake planeti Zemlji, kao što svemir neprestano zrači kosmičku energiju na planeti, kao što vazduh neprestano daje životnu energiju svemira i tvorca. Šta mogu da dam? Kako mogu da postanem bolje, velikodušno biće, velikodušnija, velikodušniji? Kako mogu da zračim dušu srećnost? Kako mogu to da podelim i da osete drugi da ja zračim dušu srećnost? Ako ti je lakše, sreća dušnost. Kako mogu lepše i bolje da kao provodnik pustim kroz mene da teče sreća dušnost? I da svi to osete. Da osete apsolutnu punoć. Kako mogu da delim apsolutnu punoć? Da je prosledim, da je osetim i da dopustim da i druga bića oko mene osete moje zračenje punoće, bogatstva, sreće, radosti, zdravlja, ljubavi. Jer to ja jesam. Vežbaj sada u mislima, intuitivno i u srcu. Jer to ti jesi. To je tvoja prava priroda. Da zračiš. I stalno da zračiš. A kada te sad zamolim da udahneš kroz nos, izdahneš kroz usta i otvoriš tvoje oči, počni odmah, stalno i neprestano u svojoj svakodnevnici da primenjuješ sve ono što ti jesi. Da svojim zračenjem zarazno deluješ na okolinu. Kako mogu da dam? Kako mogu da podelim? Kako mogu još više da se radujem, da zračim radost, da osete drugi oko mene, jer to ja jesam? Kako mogu još više da volim i da delim ljubav, da osete i druga bića oko mene, da zračim ljubav? Kako mogu da još više zračim srećodušnost i da druga bića osete srećodušnost? Da jednostavno svojim osjećanjima pokažem i da zarazno delujem na okolinu. Jer to ja jesam. Ja jesam. Seti se. Zrači punoću, ljubav, sreću, zdravlje, dobrotu, blaženstvo, duhom i materijalno bogatstvo. Zrači srećodušnost. Jer to ti jesi. Ja jesam. Sve je jedno, a jedno je sve. I to sam ja. Oseti. Oseti, seti se svakim delom tvog tela, svakom ćelijom tvog tela, da ti jesi velikodušnost, da ti jesi davanje, da ti jesi deljenje, da ti jesi Božije i svemirsko bogatstvo, da jesi punoća. Pogledaj travu oko sebe. Sve je jasnoća, čistoća, punoća, ima ga i previše, izobilje. Pogledaj vodu, sve je jasnoća, punoća, bistroća, ima previše, punoća. Pogledaj, oseti vazduh, jasnoća, čistoća, bistroća, sve se daje i deli. Pogledaj lišće, sve je jasnoća, čistoća, punoća, izobilje, ima ga više nego dovoljno. I uvek ima više nego dovoljno.
I ti si više nego dovoljno. I ti si jasnoća, čistoća i punoća. Ovde si kao provodnik, ovde si u čovečijem telu kao kanal, da svemir i tvorac mogu kroz tebe da daju, da dele i da se materijalno ostvaruju. I to je tako. To si ti. Ja jesam. Seti se i oseti.